A sutra se od 16.45 i 19.15 na našem drugom programu emituju dve epizode serijala Stranac u Srbiji. S nama ovo jutra Ranka Jakšić, urednica u dokumentarnom programu i naravno autor emisije. Dobro jutro, Ranka, dobrodošla. Ili dobar dan, bolje da kažemo, već skoro pola 11, dan uveliko. Samo ste me zbunile, danas je sreda, je li tako? Jeste. Znači, danas je emisija, večeras je emisija u 18.38. To je prvi deo, a drugi deo kreće u 19.15, tako da su to vezane dve epizode. Evo, odlično. Italijan ulazi u dič. Italijan, jeste. Italijan, ovo je Italijan William Chardis, koji živi već 20 godina u Srbiji, u Novom Sadu, i došao je na ideju da pozove svoje sunarodnike Italijane da dođu ovde u Srbiju kako bi im otkrio neke lepote, odnosno neotkrivene lepote Srbije. I zato koristi Fiat Panda automobile. Oni su bili vrlo popularni u Italiji, a i kod nas, a muškarcima su baš popularni i omiljeni automobili u Italiji zato što su na pogonu 4x4 i pretvorili su ih u terensko vozilo, tako da taj automobil može da prođe kroz, da ide putevima kojima se retko ide. Mi smo, evo vidite kako to izgleda, sada me je podsjetilo, snimali smo u oktobru, priroda je nestvarna, krenuli smo sa Fruške gore, odnosno krenuli smo sa Petrova Radina, prošli Frušku goru, došli smo do kraja zapadne Srbije, prebacili smo se u istočnu Srbiju i onda duž Dunava, Dunavskom klisorom, došli smo do Rama gde smo skelom prešli Dunav i završili smo u Deliblatskoj peščari, gde se odigrala prava avantura, vožnja automobilom, trka jedna. Tu sam ja delimično učestvovala, pošto mi nije bilo sve jedno, i onda sam izašla ipak i ostavila muškarci da završe svoju igru na ovom putovanju. Vidimo, jasno ti je da više ne želiš da učestvuješ u ovakvim vožnjama. Ne želim, evo, pozivam vas, ako oni budu organizovali ovako putovanje za žene, o čemu smo se dogovarili, pozivam vas, znači, šta je lepo videti, udahnuti ove prave lepote Srbije, ja ih nisam videla do sada, zato što vidite, mi ne prolazimo glavnim putevima, nego sporednim, šumskim, raznim puteljcima. Da, zemljanim putevima, i tako nailazimo na izvore, na neke crkvice koje su na sela, koje su negde skrajnuta, tako da je to jedinstveno putovanje. Da bi mogli možda da upoznamo, da šetamo tim predelima, da hodamo, ali evo može i ovako. Vi kažete da vaš sagovornik Italijan živi u Srbiji već 20 godina. Da. Se on i dalje osjeća kao stranac posle toliko vremena? Ne, on nije stranac, vidjet ćete u emisiji kako govori baš kao Vojvođanin. Doduše, on ima neko malo poreklo srpsko, ali uglavnom je Italijan, rođen u Italiji, živeo tamo. Ovde se bavi drvopreradom, tako da mu je ovo bilo idealno mesto gde će pronaći sve ove svoje puteve za Panda avanturu, koju je nazvao tako. Inače, samo da kažem da je ekipa bila moja sjajna, rediteljka Ivana Stevens, snimatelj Petar Vujanić, imali smo dron operatere, imali smo onako baš dobru tehničku podršku, čak je učestvovao u tome i William, tako da smo imali dosta GoPro kamera, eto, dron, i to, mislim da će se to sve lepo videti u emisiji. Čim su tu Petar i Ivana, sve je jasno. Dakle, večeras 16.38, 19.15, dakle, stranac, odnosno ne stranac, ali Italijan u Srbiji. Koliko je kroz tvoju emisiju, Ranka, do sada prošlo stranaca? Ja nisam se pripremila za ovo pitanje. Pa 50, 60, 70, 80, sigurno. 8 godina u pitanju. 8 godina. Ko je ostao u posebnom sećanju? Evo, možda od tih, ne moramo da znamo brojku koliko ih je prošlo, ali ko je bio onako neobičan? Svi su na svoj način neobični. Ne mogu da izdvojim sve, što bih možda Vilijama izdvojila, pošto mi je to ono najsvežije sećanje.
svi su bili neobični, iako ja postavljam ista pitanja. Oni su toliko specifični i različiti, tako da onda dobijem i svaku priču različitu. Svaka je na svoj način posebna. Ja jednu nikako neću zaboraviti emisiju. Tvoja sagovornica je bila devojka. Sećam se da se kupala, čini mi se, u Dunavu. Norvežanka. Norvežanka koja se kupala u Dunavu početkom decembra. Jeste. I tako sa dugom mokrom kosom ona ostavi stvari, uđe u Dunav, otpliva, vrati se, obuče se. I ti si je pitala lepo, pa dobro, ali trenutno je 7-8 stepeni spoljna temperatura, ti ideš sa mokrom kosom, razbolećeš se, ne, mi sušim kosu na vazduhu. I zaključak tvoj je bio da ona nije se prehladila, nije dobila upalu mozga, pluća i tako dalje. To je interesantno u svim ovim emisijama što mi pronalazimo razlike između nas i njih, stranaca koji dolaze ovde, i to je jedna ogromna razlika gde ona kaže: znate šta, ja kada sam došla i kada sam sela na beton, oni su rekli: ne, prehladit ćeš se. Kada dođem kod nekoga u kuću, oni mi ponude papuča da obujem. Kažem: ne, prehladit ćeš se. Ide bosa. A kosu kad sam oprala i kada sam htjela da izađem, oni kažu: ne, ne, nećeš ti da izađeš dok ne osušiš kosu, i daju mi fen. Tako da je to kod nas. I naravno promaja. Srpska boljka. Da. Eto, drugačije, naravno, drugačije se živi i treba upoznati sve kulture, možemo slobodno da kažemo. Hvala, Ranka. Molim, samo da kažem, što više pronalazimo te razlike među nacijama, sve više nalazimo sličnosti. Mi smo svi na kraju krajeva isti. Hvala, Ranka. Gledamo večeras, dakle, drugi program RTS-a, 18.38 i 19.15.